Tu smo, čujemo se. Petre, ti si prošli razgovor završio sa dva značajna primjera. Vezanost za muža, supruge koja je tu imala problem, a i naznačio si da čovjek kada ode u religiju može da postane fanatik. Međutim, u tvojoj knjizi, meni se sviđa ova rečenica i baš mi je značajno, da Bog, kada Bog postane značajni drugi, kažeš da ne bi čovjek sam sebe obožavao. Dakle, potreban nam je drugi, a i Bog je tu da bismo mi imali naše društvo u dijalogu, da ne bi mislili da smo mi da smo mi bogovi, da mi sve znamo. Već si o tome malo prepričao. Dakle, a znate kad se dešava da je ego bog? Uh-huh. Onda kada super ego nije razvijen. Dakle, Nastović apostrofira prejak super ego, da tada nastaju neuroticizmi. Kad je prejak super ego. E šta se dešava kad je preslab super ego? Sociopatija. Dakle, ja sam bog. Sve što ja kažem, to je to. Preslab super ego. Dakle, iz nekog razloga se desilo da taj super ego ne stigne da se razvije, taj moralni, taj kritizerski, taj tu gdje su pravila. I onda ego formira pravila. Tako da, izvinite, prekidoh vas ja. Dobro, dobro. To je baš dobra, važno objašnjenje. Jer mi jačamo ego, ali super ego je tu da nas, imamo dve vrste, da nas kontroliše, da nas ispravlja, da nas savjetuje, da nam daje vrednosti. I ja sam došla do zaključka da su religiozni ljudi sa vrlo razvijenim super egom i da imaju, evo samo pustim Bojanu, znači imamo kategorije ljudi, ti si sada spomenuo sociopate i psihopate, kod njih je ego slab, a super ega nema nigde. Na psihoterapiju oni baš i ne dolaze, pošto su oni bogovi sami sebi, a i drugim ljudima vrlo često. Dođe na psihoterapiju i onda je psihoterapeut. Onda postane psihoterapeut. Opasna stvar. Bilo tu zanimljivih scena, ne bih sad detaljisao, ali bilo je tu, nešto sam mi opisao kada dolazi jedna profesorica sa fakulteta na psihoterapiju koju je suprug koji je bio mlađi prevario, i onda ona dolazi na psihoterapiju i kaže mi na drugoj seansi, ma dobro, šta to meni bre treba kako da se ja njemu osvetim. Žena je došla na psihoterapiju zbog toga da ja njoj kažem kako da se ona osveti mužu koji je prevario. Jer različitih nas ima. E sad, ako već idemo u taj religijski moment, znate, za svakog je Hristo sebe dao, pa i za onog koji je takav ili drugačiji. Sad ja ne mogu, meni samo bude užasno teško da se bavim time, a inače da se bavim, bavim se, ali nekako bude stvarno opterećenje. Ali dobro. Da, jeste, to je kako super. Pitanje je za teološke razgovore, da li imaju šanse za spasenje psihopate, i to sam dobila pitanje, jer nekad je, pošto oni vrlo šarmantni ovako na početku, pitanje je da li će oni moći da se spasuje, i nije fair ako nemaju tu priliku. E sada, ako i mi ne možemo pomoći kao psihoterapeuti, pitanje je, možda može Bog. Jedini on može da pomogne. Znate šta, od kad je zapisano u evanđeljima da je Isus lečio samo rečima, dakle, psihoterapeut, kod njega je sve bilo moguće. A ja sam samo običan mali čovjek sa gomilom grešaka i problema koje gledam nekako da saniram i koliko mogu da budem koristan. E zbog toga mi je jako značajno da se razume da ne postoji garancija nikakva ni u čemu ni za šta. Jer ako prestane borba za otkrivanje u sebi svih elemenata, ako me pažnja izda baveći se drugima više nego sobom, ja sam na klizavom terenu, makar ne izlazio iz crkve. Jer nije bitno, ili čega god već, svejedno, uopšte ne želim sad da to lociram. Znači, gde god mi je pouzdanje,
Zašto je meni važno da ljudi razumeju tu potrebu za Bogom? Zato što zaista jedino taj neki mir o kojem ja, kad sam ga osjetio, želim ga uvek i svima, on ne stiže iz našeg znanja, on ne stiže iz našeg, pa čak ni iz iskustva, on stiže nekako. I za mene je to, rekao bih ovde, pravoslavlje ima, ne znam ja ko je tajna ovoga, tajna onoga, za mene to je tajna mira. Kako mir se useljava u dušu kao fenomen koji imamo nekih, hajde kažemo, zasluga, ali ne možemo sve zasluge sebi da pripišemo. Pogotovo što je ovako turbulentno u nama sa svim tim nekim ulogama, energijama i tako dalje i tako dalje. Da, pa to sad me asociraš na Hristovu rečenicu, mir svoj dajem vam i ne dajem vam kao svet što daje, nego to je drugačija vrsta mira unutrašnjeg. Ti si napisao i malo pre spomenuo, ako ne možemo borbom da ostvarimo to što hoćemo, onda bežimo. Tako da, što kažeš, nije rešenje uvek jedno, nego između te dve opcije vidimo kolike su nam snage sa tim drugim koji je po nas preplavljujući. Je, ali ima sad još tu nešto. Znači, u jednoj situaciji može se pokazati da je borba rešenje. Posle nekog vremena, u sličnoj situaciji, pokazat će se da borba nije rešenje. Dakle, niko od nas nema garanciju da je nešto iz prošlog iskustva u nekom narednom trenutku delotvorno. U našoj psihi funkcionisaće princip transfera. Zašto ja ovo na ovaj način kažem? Samo iz jednog razloga. A to je da podstaknemo bavljenje sobom. Dakle, ono ima svakodnevni značaj. Ne u smislu ja sam nešto saznao, spoznao i tako dalje. Uvek iznova se dešavaju prilike za upoznavanje tog dela sebe. Da li imate... Ništa, pustite kucu. Ništa ne smeta kuca. Ne kuca da smeta. I ona ima funkciju. Da. Da li imamo papir i olovku? Imamo papir i olovku. Majo, imaš papir i olovku. Jel možete sa leve strane, uz levu marginu, da napišete svoje osobine dobre ili loše? Dobre ili loše, ili obe? I dobre ili loše, sve. Sve osobine svoje. Hajde. Osobine dobre, loše, takozvane vrline i mane, jedno ispod druge. Izvolite. Biće dugačka lista. Rekorder je jedna moja klijentkinja koja je napisala 17 osobina. Inače, kako se beše zvao, taj naučnik, zaboravio sam, on je pobrojao negde oko 4000 osobina da svaki čovek ima. Zašto mi je to važno? Zato što mi sve subjekte i objekte iz svoje sredine percipiramo i valorizujemo kroz osobine, bez obzira da li su predmeti ili osobe, ili situacije, tako da je, kroz neke osobine. Dobro, e sad, da li znamo svoje osobine? To je jedan zadatak ega. Ako hoćemo upoznavanje sebe, kako ću upoznati sebe ako ne kroz osobine svoje? A onda ćete videti prvu prepreku. Mi imamo potrebu da neke osobine nazovemo dobrim ili lošim i to je okej, još od antičkog vremena postoje vrline i mane, je li tako? Međutim, pročitajte vašu prvu osobinu, ne na glas, ne meni, nego sebi, i vidite, je li to vrlina ili mana? Kod vas, Zorice, je li vrlina ili mana? Pa, ovako, zavisi za koga. Za druge je vrlina, a za mene mana. Dobro, znači ima tu negde. Tamara Lalić, da li je za vas vrlina ili mana vaša prva?
Pa isto kao što je Zorica rekla, znači može da bude vrlina, ali može da bude i mana. Ja mislim da jeste vrlina za druge, što ona kaže jeste vrlina, ali kod mene ako je prenaglašena može da bude mana. Bravo Ljubavi, tačno, ima tu nešto što će nam trebati. Bojana, hvala vam puno. Bojana? Za mene je vrlina. Vrlina, dobro. Majo? Pa, ono što ja mislim, mislim da je vrlina. Vrlina, okej. Okay. Druga može biti i mana. Tamara Babić? Nešto slično tome. Znači, ja smatram to za vrlinu i srećna sam zbog toga, ali mnogi smatraju za manu tu osobu. Da, Vladimir, imate li vi? Naravno, imam, pa rekao bih mana, ali nije katastrofalno, onako više samog sebe zakopavam nego nekog drugog. Može da se protumači u određenim kontekstima i kao pozitivna osobina, ali jako retko. Bravo, majstore, dobro. Nikola, kakvi ste vi sa prva taj osobina, vrlina, mana? Vrlina. Vrlina, odlično. E, gledajte sad. Nekoliko stvari mi je jako važno kao psihoterapeutu da vam kažem. A to znati bez mene, ali ajde da se usudim da kažem. Dakle, prva stvar. Antička podela na vrline i mane nije definitivna, barem ne na način na koji smo mi to postavili. Jer vidjet ćete, kao što ste u ovim primjerima, ne za sve, ali u ovim primjerima, po jednim primjerima, vidjeli da jedna osobina može biti i vrline i mana. A nama u radu sa sobom treba nešto malo određenije, konkretnije, da ne kažem u vaspitavanju. To je prva stvar. Druga stvar, da li se slažete da je svaki čovjek biće polarnosti? Koliko možda bude dobar, toliko ima kapaciteta da bude loš, na primjer. Je li to ok? Da li biste onda sa desne strane, preko puta tih osobina, naveli osobine koje su potpuno suprotne za vas ovim koje ste napisali? Molim vas, izvolite. Znači, potpuno suprotne u odnosu na ove prve. Sada ćete vidjeti zbog čega to radim. Dobro, sad da vas pitam, kada pročitate tu listu sa desne strane, da li postoji neka osobina koju nikada, ni malo, ni u kom slučaju, ni ovo lidsko niste imali? Da li ima neko od vas, neku od tih navedenih osobina da nikada niste imali? Pretpostavljam da ste svi imali nekada, barem makar malo sve njih, jel tako? Dakle, zašto mi je značajno ovo da sada radimo u kontekstu ovog ovde? Dižemo svesnost, ne šta mi se čini, nego kroz nešto što je analitičko, analiza, da bi onda došla sinteza. E sad da se vratim na ono što smo pričali, vrline, mane. Dakle, ako vidimo da jedna osobina može biti i vrlina i mana, ponudit ću vam jednu opciju, a to je intenzitet. Zamislite kada bi sve osobine stavili u neki hipotetički kontinuum od 1 do 10. Pa zamislite kako bi izgledala vaša osobina, ta, na primjer, prva, bez obzira, ajde sa leve strane, kad je na nekom nivou 1, ne znam, na primjer, vredan, pa na nekom nivou 1, a da li isto svojstvo ima kada je na nekom hipotetičkom nivou 10? Vidjet ćete da samo ta jedna osobina onda zapravo postaju dve, pa možda i tri osobine, jer biti vredan na nekom nivou 1 je skroz ok, ali biti vredan na nekom nivou 10, odnosno 100%, ne može da bude vrlina nikako. Znači da negde na sredini, negde,
ne znam gde, ali svako će za sebe reći, postoji granica o kojima pričamo ovde, koja kad se pređe, svaka osobina postaje mana. E onda ćete videti kad ste napisali sa leve i sa desne strane, pa granica ide negde po sredini, da to u sredini se zove optimum. E kada sam ja u svom optimumu, onda sam psihički stabilan. I konačno, kada bi taj list papira imao treću dimenziju, dubinu, negde u dubini stajale bi emocije. Kad god ja pređem granicu neke od svojih osobina, kao da otvorim ventil i moje emocije krenu kroz taj ventil. To ćete, to primećujte. To su ego, to su funkcije ega. Nije ego taj da ja znam broj mojih cipela i broj, matični broj, nego da poznajem ovakve stvari o sebi. Jer kako ću se baviti sobom? Pa po svojim osobinama. Jel mene može neko da iznervira ukoliko ja držim svoju osjetljivost pod kontrolom? Nema šanse. Ili koju god već osobinu da ja preteram ili da se upecam. To da nas drugi iznervira. A da. Ili navuče nas na tanak led ili šta god već uradi. Dakle, poenta je u ravnoteži unutar tih, rekao smo, zadatak ega, granice i percepcija unutrašnje i spoljašnje realnosti. To smo rekli, to je zadatak ega. Zadatak, pa dobro, svesnog dela psihi. Dakle, sve što je ljudsko nije nam strano, jer svako od nas ima sve, ali je sada stvar držati pod kontrolom da nas ne bi preplavilo šta god. Čak, Zorice, ne bih rekao zbog pogrešnog shvatanja kontrole, jer previše ima kontrol frikova svuda, a i sami smo takvi. Znači, da se ne bi pojam kontrola pogrešno shvatio, držati se ravnoteže, ne kontrole, nego ravnoteže. Jer ono kada dođe na psihoterapiju i kad kažu, jel možete vi mene da naučite kako da ja kontrolišem svoje emocije? A ja gledam, da mu kažem ili da mu ne kažem. Svakako joj ćutim, zlatna mi je. Znači, dobro. Kako mali Đokica zamišlja. Da. Dobro. Evo ti si ovde, ajde te pitanja, ljudi, nemojte samo ja. Izvolite. Ovo mi se sviđa, ovo kao neka, biti dobar prema sebi. Molim. Ja bih želao, i pitanje, ja mali komentar. Možemo. Pratio sam, znači, dobro, to je opšte poznata stvar, podala na super ego, ego i id. Ja poslednjih godinu dana dosta čitam literaturu iz racionalne emotivno bihevioralne terapije. Smatram da naš mozak jako puno obrađuje kognitivnih informacija i jako je bitno kako sebe opterećujete sa nerealnim hipotezama. I mislim da one, ajde sad da budem previše banalan, ali potiču, znači, iz nekih neutemeljenih informacija koje nam je neko prenao, ili naši roditelji, ili naši prijatelji, ili smo možda mi sami došli do nekog pogrešnog zaključka. I ono što je rekao Erich Fromm, mi stalno smo, znači, u sadejstvu, znači, sa spoljnim okruženjem. I ako nam čula i mozak nisu, kako da se izredim, ako nisu zapreteni, ako nisu zakočeni, mi ćemo sami doći do, kako vi to kažete, do ravnoteže. Ali ako smo robovi pogrešnih diskurzivnih pojmova, bojim se da onda ne možemo tako lako da izađemo na kraj sa našim problemima. Da. Šta hoću time da kažem? Hoću time da kažem da super ego nije neupitni izvor informacije. Često neke religije ili socijalni konteksti ili grupe kojima pripadamo prenose nam jako pogrešne informacije. I nažalost ljudi pate zbog toga. Evo, recimo da ne filozofiram puno, baš u knjizi Alberta Ellisa, čuvena njegova knjiga Vodič u razumni život. Ako ste čitali, setite se četvrtog poglavlja gde on obrađuje neurotičarku koja je nije htela da završi fakultet, namerno sebe sabotira, da hoće sebe da kazni. Time da želi nastavnički poziv, ne želi da uči, zato što je njena sestra, starija sestra njoj u mladosti rekla da je ona glupa, ona je poverovala u to
s jedne strane i s druge strane upustila se u predbračne, pošto pripada protestantskoj konfesiji, upustila se u promiskuitetne seksualne odnose pre toga. I sada ona, na osnovu tih nekih religioznih osjećanja, uverenja, stavova, hoće sada sebe da kazni, i to ovde na zemlji, tako što neće završiti fakultet. Mislim, totalno suluda. I onda je Albert Ellis morao da porazgovara s njom i da kaže, čekaj, stani malo, nije to baš tako. Šta hoću da kažem, jako malo škakljiva tema, ali religije ponekad imaju jako pogrešan skup stavova. Samo sekundu, izvinite. Ja sam naučen da slušam reči. Religija, svaka religija, ako je to što jeste, je takva kako jeste, ali ona može biti shvaćena ovako ili onako. Da. Evo vidite, ja se ne bavim religijom, ja se bavim shvatanjima na način koji ljudi dolaze na psihoterapiju. I ja se ne usuđujem da se bavim zašto je neko nešto kako shvatio. Znate kad je psihoterapija kao metoda aktuelna? Samo kada osoba želi da se nečega oslobodi. Ako osoba ne želi toga da se oslobađa, mislim, lečite samo onog koji želi da se leči. Leči, stavite po znake navoda. Ali ono što sam hteo da vam kažem u vezi sa Fromom i uopšte psihoanalizom ili čime god već. Freud, kada je rekao da ego nastaje u kontaktu ida sa spoljašnjim realnosti, i ostali citati i autori, oni su ljudi pričali stvari koje je nauka kasnije dokazivala, mi svi u životu i tako dalje. Ono što je meni na individualnoj psihoterapiji jako važno, nije da osoba razume koncepte, nego da prepozna kod sebe, čak ne ni odakle šta dolazi, nego kuda to što dolazi vodi, da skapira uzrok i posledicu. Ja nemam kao psihoterapeut ne pravo, to se podrazumeva da nemam pravo, a i da imam pravo, nemam mogućnost za sugestiju gde je to ispravno mesto za bilo koga. Ovo što smo Zorica i ja malo pre komentarisali, taj super ego u smislu religijskog i ostalog, za mene je, meni je duhovnost bila spasonosna u uslovima koje su bile moje nadanje, moje pouzdanje, moje poverenje, nije se zasnivalo na ljudima. Ljudi su bili opasni te 2-3 godine, to vrlo opasni, bez obzira da li su se zvali Caco, Ćelo, Juka, da li su se zvali Živan, Milan, Marko, potpuno, mislim, nebitno. To je trenutak koji, kad bih napravio grešku, kada bih čitav život bojio tim trenutkom, jer svaki naredni izazov će imati nešto svoje. Psihoterapija se podrazumeva da je proces dizanja svesnosti u odnosu na određenu situaciju. I meni smeta to svesnosti, jer čovjek nije nesvestan. Svestan je svog problema, ali hoćemo da gledamo malo s druge strane. Vidite, ja koristim u svom radu sve živo što znam, i iz kognitivno-behavioralne, iz psihoanalize, iz psihoanalitičke psihoterapije, jer niko nema tapiju na istinu. I svakoj osobi će pomoći različiti pristup. Toj devojci što se kažnjava, za nju je vrlo smisleno da ne završi fakultet, zato što sad tu nema ubeđivanja, nego ima posmatranja, sad je tu već veština, otići na drugu poziciju da se isto to pogleda, ne radi kritike, nego radi uvida, neka će taj uvid biti aha moment i tako dalje. E da bi sve to bilo moguće, valja nam proći jedan proces koji je istraživački, gde mi unapred ne znamo kako ćemo prolaziti i šta ćemo, gde nećemo pametovati niti se, ne znam kako da kažem, to ono ko je inteligentniji i vrcavije guma u nekoj situaciji, ne, to ne igra nikakav značaj, nego ko će osetiti, evo sad kad bi pričali mi o tome, ono, Zorice, sećate se, a šta sada osjećate? I onda stanemo svi tajac zato što trebaš da se povežeš sa sobom, čoveče, da bi video šta osjećaš. E sad, kognitivno-behavioralna baš i nije sa tim osjećanjima i ostalo, a meni u mojoj praksi je na neki način osnova. Jer niko bi na psihoterapiju nije došao zato što ima problema sa razmišljenjem, nego sa osjećanjima, kojima ne zna šta će. Ali hvala vam.
Da, pa evo najprostije, nisam baš veliki pristalica racionalno-emotivno bihvinove terapije, ali jedan njihov koncept mi se jako dopao, koncept bezuslovnog samoprihvatanja. To imate do izvesnog stepena i u određenim istočničkim religijama, imate čak i u pravoslavlju i tako dalje. Mislim da to jako puno može pacijentima i neurotičarima da pomogne, jer dopala mi se ta ideja da mi čak ne možemo ni kategoriju vrednosti da primenimo na nas, na ljudsko biće. Da li ja sad vredim ili ne vredim? Evo, recimo, ja ću da pričam o sebi. Recimo, ajde, veoma sam socijalno aneksiozan kada treba da se upoznam sa nekom devojkom. Plašim se od odbijanja, zato što sam negde prihvatio već tezu da nisam vredan i da će me njihovo odbijanje dodatno zacementirati, odnosno biti dokaz da sam ja totalno bezvredna osoba. Odlično. E sad sekundu, samo stanite malo. Jel vi stvarno verujete da ste socijalno anksiozni? Pa ja mogu da verujem, nemam znanja. Ljubavi moja, pa evo četiri cure ovde i vi pre četiri cure kažete da ste socijalno anksiozni, da li ćete biti odbijeni ili ne. Pa znate, kad biste vi to rekli pre četiri cure da ste vi stvarno socijalno anksiozni? Čekajte malo, ali postoji predihistorija problema, ja sam nešto čitao, pokušavao sam i tako dalje. Tako. Ma povijest je čudo. Nisam im se udvarao, mi se odvodimo neki... to je sad ono šta je svesno, šta je nesvesno. Da li ste vi uopšte bili svesni da su tu četiri devojke, pa kad ste svesni onda, kad niste svesni onda... Potrebno je budem svesan, vidim ih. Pa dobro. E, sad je to sad već silovanje svesti koja hoće da se pokaže. Jer ja nisam rekao da ih vidite, da ih ne vidite, nego da li ste svesni kad to govorite? Niste bili svesni kad to govorite, garantujem vam, alaj car. Posebno ne da ćete ovako blesavog nekog ko mene, da odmah negde kažem, vidite. Zašto? Zato što kad se kaže ja sam socijalno anksiozan, anksioznost ili teskoba ili zebnja, je jedna od, na psihoterapiju dođu ljudi ubeđeni da su socijalno anksiozni. A zapravo postoji određena trema, postoji strah od neuspeha, postoji nešto što je skroz nekako mekano i blago i koji treba samo malo podržati. Onda druga stvar, treba malo vežbati, ući u prodavnicu, pitati prodavačicu, ići namerno se vežba, pitati. Znači, čitav niz malih stvari koje mogu pomoći. A kad kažeš, ja sam socijalno anksiozan, ne vi sad, nego ja imam klijente koji kažu, kao da kaže, to je nepromenjivo i gotovo, već je sebi, ono, lupio, ti si socijalno anksiozan, ne smiješ da probaš. Zašto, čoveče? Idemo, pitamo lepe prodavačice u apoteci, izvinite, imate li aspirine? E, ne taj, hoću onaj sa ljubičastim, neki koji nemaju, znači bez veze, samo, znači idem da probam. Šalim se, naravno, nemojte pogrešno me shvatiti. Ali taj princip... Iskustvo, ti upravo navodiš svoje klijente da dožive... Yes. Da se susretnu sami sa sobom, sa osjećanjima i da ih, ajde da ne koristimo kontroliše, nego da ih doživi, a da ne i da preživi. Jeste. Idemo malo po malo, malim koracima, jer vidite, malim koracima možda negde stignemo. A ako sad sve odmah hoću da me samo ovo prođe i tako dalje, onda tu malo pravimo problem. Idemo da vidimo kako sam ja bio dobar sebi danas. Evo, ja jedva čekam da završimo zato što ću biti sebi dobar, ali neću vam kažem kako. Šalim se. Dakle, idemo da budemo sebi dobri, malo, evo. Da vidimo šta od ovog dana kažu da će kiša večera, sutra. Ajmo šta ćemo da uradimo za sebe danas, da bude ovaj život, evo, u Licko lepši. Eto, onda ima i tekako smisla. Izvolite, Tamara Lalić. Hvala. Ja sam htjela da pitam u vezi Erosa i Thanatosa. Rekli ste da su oni zaduženi za naš razvoj, za razvoj naših novih uloga i koliko razumijem, znači to je vezano sa našim identitetom. I da kada Thanatos odifikujemo od nekog starog identiteta, kakve to veze ima sa emocijama? Kako oni uređuju naše emocije? Da li je
u redu u nekom trenutku u kome smo shvatili da smo bili jako zli, da osjetimo mržnju prema sebi i da li je to dejstvo energije Tanatosa, pa onda mi da bismo došli u ravnotežu, na neki način pozivamo Eros i onda se menjamo i postajemo neko novo ja. Da. Evo ovako, kaže, u svojoj knjizi sa one strane principa zadovoljstva, Freud ističe da je cilj života smrt. On je primetio da nakon traumatskog iskustva ljudi često obnavljaju, po znacima navoda, iskustva. Zaključuje da ljudi nesvesno imaju želju za smrću, ali je ona u velikoj meri ublažena životnim instinktom. Po mišljenju Freuda, autodestruktivno ponašanje je energija koju je stvorio instinkt smrti. To je Tanatos. Kada se ova energija ispolji s polja na druge ljude, onda se to označava agresijom ili nasiljem. Borba Erosa i Tanatosa je najbitniji sadržaj života uopšte. Eros je ona moćna sila koja može da se suprotstavi mržnji, nasilju, okrutnosti i svim vidljivim vidovima agresivnosti. Kao rezultat ove gigantske borbe, dva moćna nagona, kao plod njihovih neizbežnih sukoba, nastaju veoma raznolike, najniže i najviše manifestacije života. Sadizam, mržnja, rat, mazohizam, neuroze, negativna terapijska reakcija, ali i ljubav, književnost, religija, kultura. Ovo je izvučeno, dakle, iz psiholjuba, sa one strane principa zadovoljstva, i time sam hteo da kažem ono što, dakle, osnovne strukture. U ovim prijatnim, vi znate, u idu funkcioniše princip zadovoljstva. Kada je zadovoljstvo prisutno, javit će se prijatna emocija. Kada je nezadovoljstvo, javit će se one, najčešće one tri o kojima pričamo kao neprijatne emocije, strah, tuga, ljutnja. Kada se te emocije ne ispolje na adekvatan način, onda će nastati panika kao viši stepen straha, tuga prelazi u depresivnost i ljutnja prelazi u bes. Zato što na taj način se želimo vratiti u ono stanje u kojem smo bili. Jer ako me neko, na primer, naljuti, nagon života, psihičkog života će se pokrenuti i zapravo moja ljutnja ima zadatak da me odbrani od svega toga. To je zadatak, dakle, emocija. Duboko, duboko, duboko u osnovi ljudske po tom modelu, dakle, je energija, a iznad energije, odmah iznad energije, Freud je smestio nagone. Kada nagonski reagujemo, iza toga nagoni i energija kada prođu kroz emocije oboje se i izlaze u spoljašnju realnost, odnosno vidi se po nama kakvi smo. Ego ima zadatak da ublaži nagonsku potrebu, zato đak u prvom razredu osnovne škole kad digne ruku i kad kaže učiteljice jel mogu u WC, vi ćete pustiti dete da ide u WC, ali kada učenik u četvrtom razredu srednje škole, izvinite, jel mogu u WC, vi ćete znati da je nešto drugo posredi, vrlo retko da je toalet kao, odnosno fiziološka potreba u pitanju, zato što može da za ego da zaustavi trenutnost izvršenja. Beba čim je gladna mora odmah biti nahranjena, jer ego nema mogućnost da zaustavi tu nagonsku potrebu, a kasnije imamo mogućnost odlaganja nagonske potrebe i to je zadatak ega. U tome će se javljati neprijatne emocije, jer glad i ostale vitalne potrebe izazivaće, ugroženost, pardon, vitalnih potreba izazivaće neprijatnu emociju. Tako da, eto, to je, mislim, odgovor na to pitanje. Mi imamo još 5 minuta, pa iskoristite priliku da svoj uvid i pitanje postavite. Još vi koji niste. Samo još da citiramo Leopolda Sondija, koji je, pošto imamo malo. Tanatotropizam predstavlja peti i poslednji oblik genotropizma, i ispoljava se u izboru smrti. Pošto se Sondi bavio familijarnim nesvesnim, jer to je druga dubina nesvesnog,
I ovaj, on je zapravo otkrio i postavio ovaj, u nauku to familijarno nesvesno, a onda je pet nekih načina ispoljavanja, između to ostalog i izbor smrti, koji u vezi sa porodičnim. Pa se, on je, suština tanatotropizma sastoji se u tome da u svakom čoveku nesvesno deluje posebna familijarna predispozicija ka određenoj vrsti smrti. Tako da pojedine familije, ističe Sondi, imaju svoju bolest od koje umiru, kao što imaju i svoj familijarni grb. Setimo se samo učestalosti istih smrtnih bolesti i učestalosti samoubistava u okviru jedne iste familije, kao što to možemo vrlo lepo videti u krležnoj drami gospoda Glembajevi, i tako dalje. Znači, to je nešto što samo ne mistifikovati. Dakle, upoznavati radi susretanja sa onim što život jeste, što naša struktura naše psihe jeste, i izlaziti iz mistifikacije, jer možda stvarno ona Ilija gore ide u kolima kad grmi. Ne znam, nisam vidio. Da. Dobro, to je savremena medicina, isto uvek pita da li je neko ima u porodici to, pa onda vi imate, ali mi imamo oca i majku, babe i dede, pa sve na četiri ovako se ukrste, što ne znači da smo mi povezani s tim. Tako je, tako je, tako je. E, je li ovo danas bilo, ja bih pitao druge, molim vas, ako može iskreno, da li je vama išta jasno po ovoj temi? Meni je, ako mogu ja, meni je baš bilo inspirativno i dalo mi je ključne onako smernice ka čemu treba da se usmerim. Jedino, eto, ne slažem se sa tobom u vezi sa vakcinacijom, ali to. Hvala Bogu, ovde smo rađeni, svako ima slobodu da odluči i drago mi je što imamo priliku da razvijamo se u tom ne u kalupima, nego od slobodne cjelovite biće, tako da meni pomaže u tom smjeru i to mi je jako važno i drago mi je zbog svih ostalih što su sa nama, novi stari. Hvala Majo. Zamrznuti se. Da, hvala Majo puno, divno si. Još neko? Ja ću samo reći da je veoma dobro što, hvala vam na izdvojenom vremenu i dobro što postoje ovakvi sadržaj, jer na internetu obično imam mnogo pogrešnih informacija i ja volim da čujem kada psiholozi posvete svoje vreme da evo ovakav vid interakcije nam omogućuju. Jako je korisno. Hvala vam puno. Hvala vam, zadovoljstvo mi. Onda ovo što Zorica organizuje, a eto ja ponekad učestvujem, stvarno ima smisla, to mi je mnogo drago. Hvala vam. Mogu ja nešto da kažem? Da. S obzirom da sam i prvi put sada uključena uživo, gledala sam videe prethodne. Ja bih imala samo pitanje, nije nešto meni možda bilo sve tako pojašnjeno, ali imala bih pitanje, recimo, jedna od vežbi kako bih mogla da jačam ego. Nema tu vežbe. Tako da balansiramo to unutrašnje i spoljašnje. Recimo imam problem da često mi se s mamine strane, pošto sam s mama jako povezana sa mnom, njen taj neki ego, ona nameće njen ego, nameće taj neki njen balans, da ja razmišljam kako ona razmišlja, odnosno da moja realnost ne slaže se sa njenom realnošću, ona bi po svu cenu da ja razmišljam kako ona razmišlja. Kako da ja ću te ego sa samom, čak sa samim sobom uopšte, da budem jaka i sa nekom bliskom osobom kao što je moja majka. E, odlično Bojana, ali s obzirom da imamo minut i 8 sekundi, teško da ću moći da odgovorim, ali bih vam predložio. Ja ću vam svima ovde ostaviti broj telefona, pa možemo na Viberu nastaviti 064895487, enter. Znači, bilo kome, bilo kad, da nastavimo sve što znam, naći ću načina i vremena da odgovorim. Tako da bit će mi zadovoljstvo ukoliko odgovorim, jel, a da to ima smisla. A i sledeće nedelje u dva. Nedeljom u dva mi to idemo kontinuirano. Da. Gde stanemo, obično s tim i počnemo. Tako, Bojana, očekujemo te. Važi, naravno, svakako. I onda, na to dobro pitanje. Nikola, želiš li ti da kažeš? Dobro, onda se vidimo sledeće nedelje u dva. Svima nam je bilo lepo i meni, svaki put učimo nešto novo, razmenjujemo i gledamo se.
Sve najbolje, doviđenja. Najbolje, prijetna nedelja. Prijetna, pozdrav.